Posle 11 godina Aleksandar Vučić više nije predsednik Srpske napredne stranke. Kako će najveću stranku u Srbiji voditi novi predsednik? Kako će vojska reagovati ako kosovska policija ponovo nasrne na Srbe? To pita ministra odbrane i novog lidera naprednjaka Miloša Vučevića. Dobro jutro, došli. Hvala vam što ste ovde. Dobro, Mare, vama i vama. Svim gledocima, hvala pozivu. Prvi put kao gostovanje vaše kao predsednik Srpske napredne stranke, pa kakav je osjećaj vaš bio juče? Delovalo je da ste prilično emotivno tu odluku predsednika, dojučerašnjeg predsednika vaše stranke Aleksandra Vučića, da vi budete novi predsednik SNS-a, da ste primili prilično emotivno. Pa dobro, prirodno je da su postale emocije kada neko, da kažem, ne mogu reći napušta stranku, svakako Aleksandar je napušta Srpsku naprednu stranku, ali neće voditi kao predsednik kao što je to bilo prethodnih 11 godina i bilo je mnogo emocija, pre svega među delegatima, među članovima stranke i to je na neki način priznanje Aleksandru kako je radio i kako je vodio stranku i kakav je izgradio odnos sa članstvom, sa ljudima koji su core stranke, koji su zaista ne toliko medijski, svakako ne medijski vidljivi, ali koji su ta energija i snaga SNS-a. Bilo je emotivno, ali ono što sam ja u svom govoru nakon izbora rekao, u kontekstu se te emocije ne uzburkaju previše, nije to nikakav bio razvod, nije nikakav rastanak, ovo je jedna mirna tranzicija. Aleksandar Vučić ostaje član SNS-a. SNS je donio odluku da se uključuje u Narodni pokret ili Pokret za narod i državu. Vidjet ćemo kako će biti zvaničan naziv. Da vidimo Aleksandra Vučića kao lidera i mi smo ti prvi do njega, kad kažem mi, govorimo o SNS-u, a i on je opet deo SNS-a, tako da nema tu nikakvog, da kažem, rastanka, pa da je sada neko uplašen ili zbunjen. Gledat ćemo da stranka nastavi da radi u istom ritmu, svakako s istom politikom. Mislim, ova kadrovska rješenja su deo politike, stranačke politike kontinuiteta. Sada, da li će svako od nas biti sposoban da doda neku svoju energiju, neki lični pečat, to će vreme pokazati ko je pred nama, ali čuvat ćemo taj kor SNS-a, čuvat ćemo SNS kao najjaču stranku Srbije, svako kao što sam rekao, motor razvoja Srbije i najveću podršku predsedniku Republike. Pričat ćemo malo kasnije o toj stranačkoj politici i o narednim nekim vašim potezima, a da najpre se sada bavimo ovde onom temom koja čini mi se najvažnija, a to je ovo što se dešava na Kosovu i Metohiji. Kakva je situacija ovoga jutra? Pa mirna, ali mirna tako da možda eksplodira svaki trenutak, mislim, prividno mirna. Mirna da nema trenutno incidenata dok vi i ja pričamo, bar da je meni javljeno do ulaska u studio, ali je napetost do maksimuma, mislim, kad bi mogli da tako slikovito kažem, u crvenome je ona kazaljka za broj obrtaja u tom spektru napetosti, pre svega među Srbima, koje su direktno ugroženi posljednjim terorističkim aktima vlade iz Prištine, režima Aljbina Kurtija, i gledat ćemo na to što je. Jako je važno ako Srbi uspeju da na miran i demokratski način iskažu svoje nezadovoljstvo, neslaganje, protivljanje sa onima što im se dešava, što se događa na Kosovu, pre svega na ovim četiri severne opštine, a da ne dođe do dalje eskalacije. A Kurti sve radi da ne samo etnički protera Srbe, nego pre svega da dovede do eskalacije kojemu je onda opravdavajući razlog za dalju agresiju, za dalji teror na Srbima, a sa krajnim ciljem, kao što sam i rekao, je potpunim etničkim čišćenjem Kosova od srpske zajednice, odnosno od Srba. I to je njegova glavna agenda. Mislim da ne treba to nazivati nekim drugim imenima, pokušavati da to uvijemo u neke celofane ili u neke drugačije formulacije. Nije ovo pitanje ni neke administracije lokalne samouprave. Ovo je samo vid pritiska na Srbe, na Kosovo i Metohiji, gde im se poručuje vi ne možete ovde da opstanete, vi ne možete da vodite opštine gde vas ima 97, 98 ili 100%. Neste voditi te opštine. Mi, Albanci, ćemo vam nametnuti i gradonačelnike i skupštine i kako god i poslaćemo specijalne policijske snage koje mogu da pucaju na sve vas, mogu da tuku vaše žene, mogu da tuku vašu decu, mogu da bacaju šok bombe i suzace među vama i vi ćete biti prikazani
kao neki kriminogeni ili kriminalni faktori koji moraju da budu pod udarom države, kako oni naravno sebe vide. A cilj je zaista da se Kosovo očisti od Srba i naravno da Srbija možda bude uvučena u neki sukob gde bi bila prikazana kao agresorska strana. Taj scenarij smo ne samo videli po pitanju Ukrajini, koliko ga naziva agresorom, nego pre svega na prostoru bivše Jugoslavije. Mi smo imali da su tada regularne jedinice vojske Jugoslovenske narodne armije bile proglašavane za agresorske snage od strane nekih međunarodnih faktora. I imajući u vidu to iskustvo, moramo biti zaista maksimalno obazrivi i politički mudri, ali s druge strane i odlučni da odbranimo Srbe na Kosovu i Metohiju. Da, sad juče su neki građani videli oklopna vozila ovde u Beogradu. Negde čini mi se da su meni su rekli pre podne, je li to ta vojska koja je otišla da pojača naše redove u duž administrativne linije. Pa prvo su i da je deo mehanizacije Vojske Srbije u tranziciji, u kretanju. Da, u kretanju. Da ne bi neko još... Ne, u kretanju. Da se nešto daš... Logično da, mi imamo zadatak do sutra, da kažem, do 14-15 časova završimo raspoređivanje svih jedinica. To je taj 3 dana, 72 sata, koliko je Vojske Srbije potrebno da postupi potpuno po naredbi predsednika Republike kao vrhovnog komandanta i da se one pozicije koje su unapred definisane po planovim aktima Vojske Srbije postave, odnosno zauzmu, i da bude Vojska Srbije u takvom stanju pripravnosti, borbene gotovosti koji garantuje izvršenje, uspešno izvršavanje ili izvršenje svakog zadatka koja može biti postavljen pred njom. Da, videla sam još jedan naslov da je ministar spoljnih poslova rekao nećemo intervenisati na Kosovu. Međutim, da, on kaže zapravo da nisu raspoređeni da bi trenutno intervenisali, ali da bi bili u pripravnosti. To ne znači da neće intervenisati vojska ukoliko bude potrebno. U kojoj situaciji Vojska Srbije interveniše? To znači da nećemo dozvoliti da neko pređe naše crvene linije. To znači da nećemo dozvoliti Oluju, Bljesak ili 17. mart 2004. godine. Mislim da je to najpreciznije. A sada da neko unapred govori kada i šta pokreće dalje Vojsku Srbije. Vojska Srbije će biti na takvim pozicijama da može da izvrši svaki zadatak koji se tiče bezbednosti naše države i pre svega bezbednosti Srba na Kosovu i Metohiji. Kako god bilo i šta god bilo, mi ćemo biti u stanju da imamo pravovremenu reakciju. U nadi da nikad nećemo morati da reagujemo. Nikome se ne ratuje i niko ne želi da bilo ko pogine ili strada, ali da gledamo na televizoru ili na društvenim mrežama kako ubijaju Srbe po Kosovu i Metohiji i da ih čekamo, ne znam, sa toplim obrocima i ćebadima na administrativnim linijama, to se neće prosto desiti. Ja se nadam da ovi faktori iz međunarodne zajednice, pre svega zemlje Kvinte, će eto biti nešto uspešnije u tom pritisku i osuđivanju ka Kurtiju. Pošto hvala na osudama, hvala na tim izjavama, ali sam bi bilo red da vidimo kako se to realizuje u praksi. Da li je moguće ako državni sekretar Sjedinjenih Država kaže da je to nedopustivo što se dešava na severu Kosova i Metohije, da Kurti ne haje za to. To mi je prosto ono, možda sam ja naivan, ali dozvolite, ne mogu zamislim da su ovi tako nezavisni u odnosu na one koji su patroni njihove te tvorevine koje uprave ili pokušavaju da naprave na Kosovo i Metohiji. Vi ste, pretpostavljam, i načelnik generalštaba u kontaktu sa predstavnicima KFOR-a, NATO-a. Šta vam oni kažu? Hoće li oni biti u stanju? Da li će oni moći da očuvaju mir na Kosovo i Metohiji? Tačno je. To jeste njihova glavna uloga. General Mojsilović u svakodnevnoj komunikaciji, pa je u toku dana više puta sa komandantom KFOR-a, italijanskim generalom. Znate šta? To je, kako bih rekao, uvek neki razgovor koji treba da zvuči na dobro, ali vidite da ne zavisi sve ni od njega, nego da postoji neko iznad ili da prosto postoji politika koja određuje postupanje i dejstvovanje na terenu. Kao što i naša vojska se ne pokreće samo od sebe, nego mora da neko ko je predsednik države
vrhovni komandant izda naredbu. Tako je za KFOR, mislim, da probamo to da pojednostavimo ili da približimo građanima. Komandant KFOR-a ima određenu autonomiju koja nije za potcenjivanje, ali sigurno prati te neke političke kontekste i ne možemo biti naivni pa da ne konstatujemo to. Mi očekujemo od KFOR-a daleko odlučuju akciju po pitanju zaštite svih stanovnika na Kosovo i Metohiji. U ovom trenutku su Srbi ugroženi na Kosovo i Metohiji. I nas mnogo impresionira to što je KFOR, ne znam gde se rasporedio, pa ne znam kako nadzire, pa posmatra, pa analizira. KFOR i EULEX, pa ne sme da dozvole ove scene kao što su bili, ne znam, u Zvečanu ili u Leposaviću, Zubinom potoku. Ne sme da te scene da se ponavljaju. Ali ono što je problem za nas i što bojim se da mi, baveći se ovim nekim našim drugim problemima, guramo sa strane, Kurti svaki put pomera tu liniju nasilja ili terora prema Srbima. Idete stalno korak po korak. On ide korak po korak. Diže tu lestvicu do maksimuma. Praktično ide da satera Srbe i Srbiju u neki ćošak gde više nemate nekog diplomatskog političkog izlaza, nego vas vodi direktno u sukobljavanje. Što je katastrofa za sve. Svakako nije dobro. Što nije dobro po pitanju stabilnosti za ceo region, pa nije dobro za celu Evropu, rekao bi. Ali put ka tome je meni više nego jasan i, nažalost, imamo kretanje u tom pravcu. Sa ovim posljednjim karikiranjem, fingiranjem izbora, kontejner izborima sa više naoružanih ljudi nego glasača, pa do sada ovog upada u opštine. I zamislite osjećaj gradonačelnika koga čuva 10, ne znam, oklopnih vozila i 100 specijalaca, on radi svoj posao. Kakav tačno posao radiš? Pa niko te ne želi tu. Niko te nije ni birao da budeš tu. I sad ti to namećeš da bi samo isprovocirao, da bi izazvao nekoga, da bi, ne daj Bože, neko stradao i da bi dobili opravdanje da vi možete dalje da reagujete. Nisam zadovoljan s reakcijom KFOR-a, iskreno. Kažem, to je moj utisak. Ni sa EULEX-om. A i sicam tih administrativno-tehničkih formulacija predstavnika onoga što zovemo međunarodna zajednica. To osuđujemo nešto. Pa kao, pozivamo obe strane da se vrate za pregovarački postupak. Šta se pravimo ludi, bre? Naredite ludaku da povuče specijalne jedinice i te svoje kvazi gradonačelnike iz opština gde žive Srbi i smirit će se situacija. Vidjet ćete, odmah ćete imati relaksaciju. Da, nova kritična situacija mogla bi sutra da se dogodi. Tada se očekuje da albanski gradonačelnici u pratnju ROSU specijalaca blindiranim džipovima dođu u opštinu. Dolaze na posao? Da. Dolaze na posao u oklopnim vozilima? Da. Imali smo glasanje u kontejnerima sa naoružanim čuvarima, gde je glasalo 2-3% od ukupnog stanovništva. I sad imamo gradonačelnike koji ne dolaze nekim vozilom, ne dolaze javnim prevozom, ne idu peške ili biciklom, što je sad trend, vidim u svetu, nego do ovde... Kosovo je to tam vesnik demokratije i sve ukupnog društvenog napretka. Kod njih gradonačelnici dolaze u oklopnim vozilima sa 100 specijalaca. Pa to je divna jedna prilika. Ja verujem da su to vrednosti u koje veruje svet i Evropa. Pa kad nam budu pričali o ljudskim pravima i slobodama, da ih pitamo a šta je sa ljudskim pravima i slobodama za Srbe? Ali poražavajuće za nas kao narod i kao naciju. Što svi oni koji u Srbiji, centralnoj Srbiji, pište i vrište kad je ugroženo neko drvo. Ne znam ni kako bi to preciznije nazvao. Koji više vode računa o flori i fauni. Tako su glasno tihi, nemi, gluvi i slepi kada je stradanje Srba na Kosovo i Metohiji. Apsolutno ih je briga. Nažalost, apsolutno ih je briga. Što ne znači da neko ne voli drvo, da neko ne uživa u prirodi, da neko ne razume ekologiju. I da ne treba čuvati prirodu, naravno. Da ne bi bilo odmah zamena teza, ali znate šta? Malo su mi draži moji sunarodnici nego flora i fauna, izvinjavam se zbog toga. Srbi na severu Kosova i Metohije traže da se suspenduje dijalog dok Kurti ne povuče specijalce i gradonačelnike. Da li je to put kojim bi trebalo da se ide u narednom periodu kako bi nas ozbiljnije shvatili? Kao građanin Srbije, kao Srbin, ih apsolutno razumem. Apsolutno razumem taj stav. Što se tiče države, mi ćemo razgovarati i doneći se odluka šta će biti, kakva će biti pozicija Srbije dalje u pregovaračkom postupku. Intimno, što nije relevantno za donošenje odluke, zaista ne znam šta bi mogli da pričamo sa onima koji sve ovo rade u ovom trenutku.
ne da nemamo neke naznake implementacije dogovora ili dogovaranja ili razgovora, već imamo jasne pokazatelje da neko želi da nas poništi na Kosovo i Metohiji, odnosno da nas skroz istera. Jer sad ako ćemo se pravimo naivni, a se to ne dešava i da, eto, mi nešto pričamo, a dotle ovaj tuče, ubija i ne znam šta radi Srbima, i rekao bi da to nije dobar put. A s druge strane, da ne zanemarimo ni tu drugu stranu medalje, mi ne smemo da uđemo u neku samoizolaciju ili neki period političkog autizma, pa da natrčemo na volej ovima koji bi hteli da kažu, pa evo, ko je kriv, Srbija neće više da učestvuje u razgovorima, povukli su se, oni ne žele politički dijalog, to znači da će morati da se reši na terenu ovako ili onako. Znači, vrlo je ta tanka linija i zato, kao što sam mnogo puta rekao, ne bi volao sam u koži Aleksandra Vučića, pre svega po pitanju Kosova i Metohije. Dobro, ali sad ste u njegovoj koži po pitanju vođenja stranke. Ja sam u svojoj koži, a na mesto gde je on bio 11 godina više nego uspešno. Ali po pitanju, znate šta, mnogo je lakše voditi stranku, ne pocenjujući naravno taj posao, a rešavati Kosova i Metohiju, pa to niko nije uspeo od Berlinskog kongresa. Da se podsjetimo, znači govorimo o kraju 19. veka. Da. Kad je reč o političkoj situaciji u našoj zemlji, vi ste imali ovaj skup u petak, juče ponovo skup dela opozicije. Oni kažu iz opozicije prvo zahtevi da se ispune, pa onda možemo da razgovaramo o izborima. Neki drugi opozicioni lideri kažu prvo tehnička vlada, pa onda izbori. Videli smo da je predsjednik Vučić rekao da je to jedino što ne može da se dogodi, dakle neće biti prelaznih vlada, kaže on, vlast će se smenjivati na izborima. Kako vidite generalno razrešenje ove tenzije koja postoji u društvu? Pa ne možemo reći da se neke stvari koje smo čuli na različite načine artikulisane nisu ispunili. Prvo, ministar prosvete podneo ostavku. Vlasnici televizija, pre svega Pink televizije, najavio da ukida se reality program. Predsjednik Vučić je pozvao sve stranke da učestvuju u razgovoru oko REM-a, oko televizije, oko programa, oko izbora, oko datuma izbora, oko rešavanja ove krize kroz političke institucije. Mislim da je to jedini normalan, pravi demokratski put. Ono što sam i juče rekao kao novoizabrani predsjednik Srpske napredne stranke, a potvrđujući i pridružujući se stavu predsjednika Republike, nema ni govora i apsolutno je neprihvatljivo za SNS da se formira neka prelazna vlada. Nema prelaznih vlada. Možda bude samo vlada koja se formira iz ove skupštinske većine ili idemo na izbore i bira se neka nova vlada nakon tih izbora. A to da neko, zato što će da blokira ulicu, da ne znam šta da uradi, da ima tri parole ili da upadne negde, zauzme fizički neki objekat, krši zakon, krši ustav, time neće dobiti sigurno prelaznu vladu. Taj film neće gledati. Ali nije samo pitanje koje je prelazna vlada, nego oni bi da dobiju prelaznu vladu, praktično izglasanu od SNS-a, a onda da idu u lustracije, hapšenje, progone, oduzimanje licenci, frekvencija, već šta su oni to već smislili. E, kad to oni sve postave kako misle da treba postave, pa vladaju jedno bez izbora godinu, dve dana, e onda, zamislite, tako tim sjajno demokratskim uslovima, gde vam je politička konkurencija zabranjena, progonjena, uhapšena, lustrirana, ukidani mediji. Za ovu televiziju su neki od njih predložili da se oduzme imovine i da se dodali nekim drugim televizijama. To je sjajno. To je baš suština u kojoj veruje Evropska unija, recimo, i Evropa. A oni vidim da su sebe juče nazvali prozapadnom opozicijom. Mada interesantno, vidio sam Boško Obradovića koji je tamo dožao priča nešto o Kosovu. Ne znam, sad zamislite, ovi zeleno-levi anarcho-liberali hoće, ne znam šta da urade, ovaj širi zastavu sa petokrakom. Boško Obradović dolazi da priča o Kosovu. Mladen Obradović nosi zastave obraza i ne znam čega. Zamislite taj kolorit, zamislite tu skupinu, da ne kažem svetinu, da sada oni vode državu. I to bez izbora, pošto i naravno građani očigledno neće da izaberu. I da još jednom podvučem, nema prelazne vlade, nema ni 5. ni 6. oktobra, možemo pričamo o svim stvarima, treba pričamo, ne bežemo od dijaloga, ne bežemo da postoje problemi u društvu,
ne bežemo da idemo zajedničko rešavanje, ne bežemo da imamo konkurentnost ideja kako to da rešavamo. I posebno naglašavam sada, ne kao samo predsjednik SNS-a, nego kao pre svega ministar odbrane, nemojte dok se zabavljamo time, zabavljamo po znacima, dok se bavimo time, nemojte da nam se desi katastrofa na Kosovu i Metohiji. Nemojte da nas neko zavlači i zanoveta na jednu stranu dok nam se može desiti nacionalna katastrofa. E sad, verujem da pravite razliku između onoga što su politički zahtevi i ono što su političari koji stoje iza ovih protesta i građana koji su izašli na ulice. Da li Srpska napredna stranka čuje to te ljude koji imaju, koji su nezadovoljni nekim stvarima u našem društvu, našoj državi, žele da se neke stvari menjaju? Mora da čuje i mora da razume. Mora da čuje i mora da razume. I kao stranka koja ima i najveću podršku, svakako najveću odgovornost, mora da čuje i da razume šta su razlozi nezadovoljstva dela građana. Šta ih brine, šta ih muče. To da li su se oni pridružili jednom ili drugom skupu, da li su oni ovako ili onako politički, da kažem, opredeljeni, ne opravdava SNS da nema sluha za opravdana nezadovoljstva ili opravdana očekivanja ili brige građana po određenom pitanju. Pa niko nije lud da se pravi da građani su bili uplašeni, uznemireni nakon svih ovih strašnih događaja koje smo imali početkom maja i na Vračaru i u Mladenovcu, odnosno Smederevu. Pa naravno da smo svesni toga. Pre svega kao građani, kao roditelji, kao ljudi koji isto žive porodične, privatne živote. Pa onda i kao političari, kao neki ljudi koji su, da kažem, izglasani, birani da budu odgovorni i za vođenje ove države i ovog društva. Ali ne možemo uništiti državu da bi rešili te probleme. Ne možemo sad spaliti skupštinu, spaliti televiziju, oduzimati imovinu, lustrirati one koje drugačije misle. A što može da se uveći? Ne možemo hapsiti patrijarha da bi rešili ovaj problem i ubiti predsednika države. Pa stvarno mislite da ćemo time rešiti problem. I naravno pravimo... Niko normalan to ne misli. I SNS pravi jednu veliku distinkciju između toga što su ovi opravdana očekivanja ili briga građana i oni koji pokušaju to politički instrumentalizuju. A često su sami bili izvršioci nasilja i krivičnih dela. I sad zamislite neko ko je u privatnom životu, a i u političkom životu vršio nasilje. Predvodi kolonu koja kaže mi se borimo protiv nasilja u društvu. Pa nemojte, molim vas, pa vi ste sami vršili nasilje. Pa kako ćete vi to sad nama da garantujete da ste vi neko ko će obezbediti bezbednost ili veću bezbednost za našu decu? Država, predsednik, vlada su izašli s konkretnim predlozima. Čuli ste, preko 50.000 komada dugih ceva i minsko-eksplozivnih sredstava je zaplenjeno. To je rekordan broj. Nešto se dešava. Doveli smo policajce u škole. Spremni smo da razgovaramo dalje. Slušamo zahteve roditelja iz škole Vladislav Ribnikar. Slušamo, razgovara se. Traže se najbolje rješenje. Angažovani su stručnjaci. Bila je skupštinska rasprava. Ukida se realite. Da, menjamo društvo. Da, menjamo društvo. Samo ću ja sad da postavim pitanje svima nama, kao roditelj. Ukinuli smo realite. Evo, zamislimo da smo ukidali neke televizije. A šta ćemo sa YouTuberima, ili kako ih to zovu? Ja imam dvojicu sinova. To jeste, da. Pa ne gledaju to, bre, oni su na nekim drugim frekvencijama, nekim drugim kanalima. To jeste, ti su ljudi uticajni, mnogo na tu je te mlade ljude. Ali mi pričamo sada, zato što neko nam... Zašto nam neka televizija politički ne odgovara? Ne zbog realitija, nego nam politički ne odgovara, pa ćemo da im uzmemo licencu ili da im uzmemo imovinu, kao što ste vi rekli za vašu televiziju, a ne vidimo da imamo ove druge kanale komunikacije, gde isto vidimo sadržaje koji nisu uvek primereni, da ne kažem, često nisu primereni. I to ne pričam kao neki političar, nego pričam kao roditelj. Ja nisam ni znao, meni mlađi sin kaže nekoga prate neki YouTube. Ja u životu to nisam čuo. Nisam ni znao da to postoji, iskreno vam kažem. Pa sam morao da ga slušam, da bi ga koliko toliko razumeo šta se dešava. Kompleksna je stvar. Kompleksna je stvar. U eri ovih savremenih tehnologija, komunikacije, koje ne možete da isključite i ne treba da isključite, a često vode kao zloupotrebi, mnogo pažnje i znanje zahtjeva rješavanje ovih problema. Ali deluje me da se sada traže nečija glava da bi se umirila naša savest. Znate, ajde da neko bude kriv, da nekog likvidiramo na ovaj ili onaj način, da bi umirili sopstvenu savest i odgovornost.
da bi umirili sobstvenu savest i odgovornost kao roditelji. Da li smo dovoljno pažnje posvetili deci? Da li sam ja bio na telefonu nešto čitao gluposti kad mi se obraća dete? Ili mi je bilo važno, ne znam gde da budem, a da ne slušam svoju decu? Zato što nemamo vremena, što smo mu dali isti taj gadget, neki uređaj da se on zabavi, da nas negde ne uznemiramo u našoj autonomiji, smo umorni, za Boga, radili smo ceo dan. I te stereotipe koje ću vam... Ali niko neće pođe od sebe. I onda smo došli do nivou da, recimo, ne treba nam više ni veronauka u škola. Evo ja, da glasno kažem, treba nam veronauka koja je kao opcioni premet. Nemojte nas dekodirati. Pustite nam pravo da biramo. Pustite nam pravo da biramo. Nemojte nas... Dobre, neke promene, verovatno, u sistemu obrazovanja i generalno su neophodne. Prvo, obrazovanje mora da prati... Obrazovanje ide uz vaspitanje. Ne može samo obrazovanje bez vaspitanja. Ne može jedno bez drugoga. I škola jeste obrazovno-vaspitna ili vaspitno-obrazovna ustanova, a ne samo obrazovanje. Da vratimo status i ugled profesorima, učiteljima i nastavnicima. Se zna, pa mi kad je ona tetkica ulazila u školu, mi smo svi ustajali mirno. Ovi danas izlače stolicu profesorica. Da, i kada hoćete da ih procesuirate, onda dolaze roditelji sa advokatima. I ne znam, ja, i kao ne može, pa to prava deteta, pa ne, povelja ova, pa čekajte ljudi, čemu se radi. A onda kad nam se desi, onda kao neko, ko je kriv? Kao predsednik je kriv. Pa aj, ubijemo predsednika, uhapsimo patrijarha. Ajmo svi malo ispred ogledala da stanemo malo sa sobom prvo da te stvari raspravimo. Srpska napredna stranka bira uskoro i predsjedništvo. Jeste, nama je... Te kadrovske stvari, da, juče se još neke stvari menjaju. Jeste, mi smo za 24. jun zakazali, odnosno dobili saglasno skupštine da se zakaže glavni odbor. Deo članova, da ne ulazim mnogo u tehnička pitanja, ali imamo izbor deo člana glavnog odbora i naravno moram spremiti nakon konsultacija unutar stranke predlog za zamenika predsednika stranke, podpredsednike stranke i članove predsedništva stranke. Imate li već ideju ko će sada bude? Pa imam više ideja, ali da vam kažem, ja sam timski igrač i nemam problem imam i potrebu. Ne da nemam problem, reći ću to da imam potrebu da razgovaram sa drugim ljudima i da čujem. Ne znači da je moj pogled ili ugao gledanja najprecizniji, a gledat ću da uključim sve one koje vrede. Ako će isto nešto biti deo kontinuiteta, to je da se što veći broj ljudi uključi u rad stranke. Ne neka ekskluzivna selekcija. I naravno da ne dozvolim da neki kvazi establishment politički vodi politiku suprotnu bazi stranke. Znači, to da se ne oformi neki taj tvrdi establishment koji je, ne znam, došao do nekih pozicija. I onda potpuno se otuđu od suštinske politike stranke i od raspoloženja među biračem. Izvinjam se, među članovima stranke. Da, jeste predsjednik vaše stranke, večerašnji predsjednik vaše stranke, predsjednik Srbije, na vašoj sednici Skupštine govorio o tim ljudima koji ništa nisu tražili, a mnogo su dali, i onim drugim koji sve traže, a ništa ne daju. I večito su nezadovoljni. Da, i večito nezadovoljni. Da li će se to, imate li vi snage da to menjate? Pa menjat ćemo. Da li ćemo sve uspjeti da promenimo? Sigurno ne. Zato što kad pomerite tri stvari, pojave se nove dve. Mislim, to su stvari koje u životu se stalno dešavaju. To da vam ja sad kažem da ćemo mi da posećemo kao klase žita, pa da toga više neće biti, nije moguće. Zato što će se umeđu vremenu neko novi izvitoperiti, nekog novog će poneti neka pozicija. I ono što je bitno, da svi imaju negde svest da su promenljivi, i da znaju gde su i te, da kažem sada, unutar stranke crvene linije. I uvek morate imati primere kada neko zastrani, da mu se zahvalimo i da malo ide na klupu za rezerve. A neko ko je bio mnogo vredan na treninzima, govorim sad u sportskom žargonu, da dobije ponovo šansu ili da zaigra na terenu. Imate li tu bojazan da li ćete uspjeti da stranku održite? To je stranka koja ima ogromno poverenje građana, ubedljivo pobeđuje, evo već koliko, 12. godina, ubedljivo pobeđuje na svim izborima koji su se održavali u našoj zemlji. Imate li tu bojazan da li ćete uspjeti da je održite na tom nivou na kojem je držao? Mislim da sam svestan odgovornosti. Da sam svestan odgovornosti. Očekujem podršku od drugih ljudi u stranci. I imam kvisko. To je što ću ja imati mogućnost da kada su najdelikatnija pitanja politička, mogu da se konsultujem sa Aleksandrom Vučićem. To je prednost. Niste razmišljali da on, recimo, bude počasni predsjednik SNS, ali nešto slično tome? Pa mi nemamo to po statutu, ali... Poziciju.
On je naš, pa je naš, pa mi ne možemo se odreknemo. Ne da se odreknemo, mi smo jedno telo, organski smo vezani, tako da nama te titule ništa ne znači. Aleksandar Vučić je član SNS-a, a ponavljam, ja ću imati tu prednost da imam nekoga ko je svakako iskusniji. I to nije nikakvo poltronstvo ili idolopoklonstvo. Da, ima oni koji kažu, u tome vide i potvrdu te neke njihove teze, da će zapravo i dalje sve najvažnije odluke da donosi Aleksandar Vučić. Svakako ću se konsultovati po najvažnijim pitanjima sa Aleksandrom Vučićem. Ne da je to nešto što je tajno, ja javno kažem, jer mislim da je to prednost za mene i za buduće rukovodstvo SNS. Da imamo nekoga ko je prekaljeni politički veteran i ko je stranku vodio 11 godina kroz pobede i uspehe. Pa zamislite sada da vi ne želite da se konsultujete ili pričate ili ga saslušate ili da on vas čuje. Pa to je onda samoubistvo, kako bi vam rekao. Ali zašto to čujemo? I ko to nameće? Pa oni koji ne žele uspeh SNS-a, oni valjda misle da bi sada neki novi ljudi koji vode SNS-a i novo rukovodstvo trebalo da se posvađaju sa Aleksandrom Vučićem da bi dokazali neku autentičnost. Pa ja ne dokazujem autentičnost. Znate kako se to dešavalo ovim drugim nekim strankama? Pa jeste, pa su se podelili u 10 stranaka. 10 stranaka nekadašnje predsjedništvo ili glavni odbor Demokratske stranke. Oni se zavitlavaju sa sobom i sa svim građanima Srbije. Sedeli svi za istim stolom, pa se onda posvađaju napravi 10 stranaka. Pa onda kao prave veliku koaliciju, imaju neke sporazume, paktove. Svi sedeli u istoj stranci. Mi ne radimo tako, mi imamo mirne tranzicije demokratske, kao što je Tomislav Nikolić predao tu, da kažem, štafetu, baklju, slobode i političke borbe Aleksandru Vučiću. I učio meni, ja ću za nekoliko godina nekom drugom. I mi jedne i druge poštujemo, uvažavamo. I ponavljam, prirodno je da ću da razgovaram sa Aleksandrom Vučićem po najvažnijim pitanjima, pa bio bi neozbiljan i neodgovoran da to činim i da odmah razočaram one koje misle da novi predsjednik SNS treba da se posvađa sa Vučićem. Ne, neće se, bar dok sam ja, nego ćemo nastaviti saradnju svako na svojim poslovima, ali ćemo sarađivati u najboljem svetlu. Hoćete li vi uskoro i na mesto predsjednika vlade? Pa da mi ne bude malo mnogo. Ne znam, ali to je najavljeno kao najverovatniji scenarij. To uopšte nije bila tema. Nije vam to tema. Ja mislim da je puno obaveza predavnom i kao ministra odbrane i potpredsjednika vlade i svakako kao čovjeka koji je dobio poverenje i od delegate i od dosadašnjeg predsjednika Aleksandra Vučića da vodi stranku. Ono što je činjenica jeste da je Srpsku naprednu stranku od kad je došla na vlast, da su je pratile mnogo teške stvari od poplava, korone, evo sad i rata ovaj u Ukrajini, šta se sve nije dešavalo. Fiskalna stabilizacija, smanjivanje plate i penzija da bi posle toga rasle plate i penzije. Nema što nas nije zadesilo. Svi najgori scenari i oni koji niste mogli ne predvide se. Baš sam to juče rekao Aleksandru za vreme Skupštine. Kada je neko analizirao prethodnih 11, odnosno 15 godina, 11 godina koliko je vodio Aleksandar, 15 godina koliko stranka postoji. Bukvalno nema što nas nije zadesilo. Korona, poplave, gotovo je bankrot, gotovo izvestan bankrot države, pa sve sada do ovog sukoba u Ukrajini koji pravi novu geopolitičku podelu i užasni pritisci kojima su izložene pre svega male države. Upravo svojima popularnost Aleksandra Vučića je rasla, pa je na prošlim izborima osvojio 2.250.000, ako se ne varam, glasova. On je više puta rekao da će se sam povući, da će on odlučiti kada je taj trenutak da ode i iz stranke, i iz politike. Iz stranke je otišao. Mislite li da će na taj način on i da kada bude odlučio da će... Kad kažem otišao iz stranke, nije predsjednik stranke, ali je član stranke, naš je. Mislite da će se to desiti i u ovom drugom delu? Mislim da apsolutno to nije ni aktualno, nije vreme. To je bilo pogubno za Srbiju. Ali kada to dođe, će li to biti tako što će ga pobediti na izborima ili tako što će on odlučiti? Šta mi mislite? Tako što će on odlučiti. Kada dođe taj moment? Pa za predsjednika Republike svakako ne može. Sa pitanje dalje njegove političke karijere, ali mislim da je rano. Aleksandar Vučić ima mandat do 2027. godine, pa o tom potom. A da će ga pobediti? Neće. Neće ga pobediti. Svakako, to je samo pitanje njegove odluke. Kao što je bila njegova odluka da prepusti kormilo stranke nekom drugom, a da ostane u stranci i time pokaže svoju veličinu. Jer time pokazujete veličinu kada ste u stanju da
date šansu i drugima i da pokažete da upravo suprotno od onog stereotipa koji se nameće, da se sve samo jedan čovjek pita, da niko drugi ne sme ništa da kaže, da niko drugi ne dobija šansu. Ali ako se on povlače, onda će napraviti neko kolektivno telo, neki prezidijum koji jednog čovjeka treba da zamene 3, 6 ili 9 ljudi. Videli ste, najmirnija, najdemokratskija tranzicija, ali tranzicija koja jeste politika kontinuiteta. Mi jesmo u nastavku politike koju smo vodili. Sada će svakom uspeti da da neki svoj lični pečat, to je pitanje koje će vreme, odnosno odgovor koje ćemo dobiti u narednom periodu. Hvala mnogo što ste bili ovdje danas. Hvala vam, Marijana, pozivu.